Gospodine Radičeviću, idemo dalje. Dobar utisak je ostavljen u Beogradu, ali treba igrati i treba pobeđivati. Prilika je već subotnji meč, dolazi Sloga iz Kraljeva. Sumrak se hvata, vi još uvek trenirate, atmosfera je radna, dobra, još samo da sačekamo utakmicu. Slažem se u potpunosti, znači taj utisak što smo stavili u Beogradu, on je ostao za nama, nažalost, bez bodova. Mislim da u subotu, evo vidite, već smo pred mrak, će da nas uhvati, mi još radimo, znači, ali mislim da ćemo da dočekamo spremno Slogu Kraljevu i nadam se da ćemo da dobijemo. Kakva je situacija u ekipi? Imate žute kartone, sad neki neće moći da igraju. Imamo dosta žutih kartona, mi smo imali pravo da biramo da li u Beogradu ili ovde sa Slogom da te parne kartone da preleže, što bi se reklo. Mi smo odlučili ipak da izađemo u najjačem sastavu u Beogradu. Kockali smo se, što bi se reklo. Ne kajemo se zbog toga jer smo pružili jednu odličnu partiju, to su vidjeli svi ljubitelji fudbala dole u Beogradu. Rezultat nešto drugo govori, ali mislim da i sa ovim drugim momcima, ja sam rekao u početku da će svaki od njih da dobije šansu. Izvolite, evo sada će da dobiju svi šansu i do kraja prvenstva imaju 4 utakmice, tako da sve jedno sa kojim timom, uvek najjači tim izlazi na teren, pa mislim da neće biti problema ovako. Sloga? Pa Sloga znamo da je jedna defanzivnija ekipa, da se uglavnom brane gde igraju na gostujućim terenima, ali ponovo kažem, nema slabih protivnika ovde, tako da nećemo da uđemo opušteno u tu utakmicu. Nemanja Petrov će najverovatnije igrati za prvi tim? Najverovatnije, koliko imam informacije, da imaju probleme i oni sa parnim žutim kartonima. Meni je isto drago, posle Kuštrimovića, da još jedan dečak iz naše omladinske škole ide za prvi tim i to me raduje. Očekujemo pobedu? Nadamo se. Nadam se da neće doći onakav sudija kao što je bio ovaj. Ne daj Bože. Ne daj Bože. Hvala lepo, srećno. Hvala.